Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Gošć u studiju Belimi televizije, profesor dr. Slađana Filipović, vrhunski onkolog i endokrinolog, nekadašnja direktorka klinike za onkologiju Kliničkog centra Niš, ali zapravo žena koja je maltene osnovala tu kliniku i za vreme njenog rukovođenja tom klinikom masa stvari je urađena i postavljeni su temelji upravo za rad ove klinike. Profesorka Filipović je istovremeno i počasni član udruženja BISER, udruženja koje okuplja i bolesne žene, takođe lekare, medicinske sestre koje se bave ovom problematikom. I ovo udruženje osnovano je davne 2006. godine. Međuvremenu je milion akcija oformljeno, odnosno realizovano u praksi, upravo uz pomoć ovog udruženja. Dobar dan, dobrodošli i hvala što ste ovde. Uvek mi je privilegija i zadovoljstvo da sam gost u tvojoj emisiji Dušica. Ovo je nezaobilazna tema, tim pre što se, kada je u pitanju raka dojke, Srbije dalje nalazi na vrhu evropske lestvice. Međutim, mi ovoga puta nećemo govoriti o sumornoj statistici, već iz jednog sasvim drugog ugla ćemo obraditi ovu temu, a to je kako zapravo stres utiče na pojavu raka. Kao neko ko si sam susreo sa tom bolešću, šta možete da kažete? Mislim, u kom segmentu, u kojoj zapravo, da li je to presudno u pojavi bolesti? Hronični stres, to je više nego dokazano, jeste jedan od uzroka, ne jedini, ali jedan od uzroka mnogih hroničnih bolesti, a pre svega raka. I ne samo raka dojke, i drugih malignih bolesti. Pa šta je to stres uopšte? Kad kažemo stres, kako to da definišemo? Stres je ono što nije prijatno za nas, što nam je neprijatno, što nam stvara nelagodu. I svako drugačije reaguje na stres i nije neka situacija, za vas može da ne bude stres, a za mene da bude i obrnuto. Poenta je da mi ne možemo da izbegnemo stresove u toku života, svi ih imamo i imat ćemo ih, ali je poenta da naučimo, a to se može, kako da se nosimo sa stresom, kako da mi obradimo taj stres u sebi, kako bi se zaštitili da ne utiče na naše zdravlje, a pogubno je na razboljevanje. Jedan od izvesnih podataka da obolele žene sa rakom dojke, čime se ja najuže bavim i nažalost i bolujem od raka dojke, je da više od 30% žena obolih od raka dojke u porodici je doživelo, to nije baš izdaju, rušenje porodice. To je ogroman stres. Za neka žena koja ne je dovoljno radila na sebi i ima tako formiranu ličnost, može da iznese i takvo rušenje porodice i da se ne razboli. A mnoge od nas su se baš iz ovog razloga razbolele, pa treba da mnogo smo uradile, mnoge od nas, posle razboljevanja. I generalno, ne samo stres kao jedan od faktora za maligne i druge obolenja, postoji niz i drugih faktora, ali poenta je da kad bismo samo 10% vremena pre razboljevanja posvetili svom načinu života, sebi, upoznavajući sebe, ulazeći u svoju suštinu, a ne mi samo 10% od onoga što upotrebimo kad se razbolimo, kako da popravimo zdravlje. Eto, 10% tog vremena kad bi proveli pre nego što se razbolimo, baveći se sobom i usvajajući ono što je već dokazano i verujući u ljude, u život, u raspoloženje, to bi nam doprinalo da lakše podnosimo i stres, da ga na drugi način u sebi obrađujemo i da imamo jedan stil života koji može da nam pruži divan kvalitet i najverovatnije da se ne razbolimo. Dobro, nastavit ćemo u tom pravcu. Pre toga brzo ćemo pogledati reklame. Hvala.
Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Gošće u studiju Belimi televizije, profesor dr. Slađana Filipović, onkolog i endokrinolog, nekadašnja direktorka klinike za onkologiju Kliničkog centra Niš. Govorimo o raku dojke, ali iz nekog sasvim drugog ugla. Ono što je, profesorka, veoma interesantno, to je što i vi u svojim nastupima vrlo često citirate Vladetu Jerotića, koji se bavio različitim problemima našeg društva i ono što je ostavio iza sebe je zaista aksijom definitivno i mnogi ga citiraju u mnogim oblastima života. Sasvim se slažem sa vama, on je i moj duhovni otac i ja mislim mnogima od nas u Srbiji, ne samo u Srbiji. Vladeta Jerotić je se puno u toku svog profesionalnog rada i kao akademik bavio baš psihosomatikom. I ta definicija da od kijavice pa do raka sve bolesti su psiho, neuro, endokrino, imunološke. Znači, i jako je bez veze, a sve češće je tako, nažalost, u medicini, to mi je žao strašno, da se bavimo parcijalno rakom dojke, ne znam, reumatizmom, bavimo se svakakvim specijalnostima u medicini, sve je to odlično i potrebno, ali nekako gubimo iz vida da je čovek celina i da ima i dušu i telo i da retko kada, veoma retko, lečenjem samo tela možemo da postignemo rezultate koje očekujemo. Mora da se leči i telo i duša. Jer ako sve nije bez veze, ove naše poslovice su fenomenalne. Znamo svi tu poslovnicu, kako misliš, tako živiš. To je istina. Sve počinje odavde i različitim mehanizmima se prenosi na našu neurološki status, endokrinološki, luče se različiti hormoni, medijatori, metabolički produkti svakojaki, pa na kraju to vodi u rušenje imuniteta i za posledicu se javi bolest. U ovom slučaju se javi maligna bolest, rak dojke. Zatim, ali malo se time bavimo i još ono što gubimo iz vida sve više, a to je empatija, a to je ljubav takođe. Sve je ljubav. A ljubav je energija. I Bog je energija. Ja verujem, ja sam religiozna, verujem u Boga i zaista taj naš tvorac nas je stvorio savršene. I dao nam i svog spasitelja, svako od nas ga ima. Poenta je da ga probudimo, svako na svoj način, radeći na sebi, prateći već zaista rezultate brojnih istraživanja iz ove oblasti, iz oblasti integralne medicine, koja nije tako parcijalna, nego gleda celog čoveka sa telom i dušom, neuporedivo ćemo dobiti bolje rezultate. Ali i sami treba da usvajamo, to su mnogo proste stvari, većina, i možda bi bilo dobro, ako se složite, da kasnije malo podsjetimo naše gledaoce šta je to, sve je prosto, a može da nam izmeni život u najboljem pravcu da odemo. I da imamo jedan stil života, jednu harizmu, jedan osmeh, ali ne veštački ovakav, nego istinski iz duše, da se budemo i ležemo srećni i zadovoljni. Tako, i balans. E sad, oni koji nas gledaju ovog trenutka, oni će reći, pa dobro, lako je tako da profesorka priča. Ali da bismo približili ovu temu gledaocima, s obzirom na to da ste kazali da ste se i sami u jednom trenutku suočili sa nekom izdejom, šta se promenilo u vašem životu kada ste kasnije shvatili da treba na drugačiji način da posmatrate određene stvari i da negde u principu možemo da menjamo naš pogled na određene stvari, ali ne možemo menjati ljude oko nas. Ukoliko nam ljudi ne prijaju oko nas, onda treba da nađemo druge ljude, je li tako? Jeste. Prvo treba da imamo crvenu liniju. Ja je nisam imala i mnogi od nas je nemaju.
Govorite o porodičnim izdajama, da budemo jasni gledaocima. Sad govorimo o porodičnoj situaciji. Mnoge žene su to isto ili slično preživale i to je jako teško. Posebno za osobe koje nisu do tada radile na sebi, nego su se posvetile totalno drugima, mužu, deci, profesiji, prijateljima. To je odlično za sve oko vas, ali nije dobro za vas. Treba to da se nastavi, ali da nađete vremena i da kažete pa treba nešto da uradim za sebe. Znači, sitna zadovoljstvo. Sad mi se pije kafa tamo i tamo, da sednem, prekrstim noge, da mi čaša sa vodom bude kristalna, da mi šoljica bude od porcelana i da uživam. Ta sitna zadovoljstva su veoma bitna za sve nas. Zatim, da naučimo da prihvatamo tu drugu osobu, da ne živimo u nekoj zoni komfora, promenit će se, pa ću ja da puzim, pa ću ja da uđem u ulogu žrtve, pa ne mogu zbog dece, pa ne mogu zbog ovoga i onoga, pa šta će sve da kaže, pa kako ćemo sa ovim i sa onim od imovine, sve je to nebitno. Najbitnije je da se toliko u sebi promenimo, da imamo da ovde se sa mnom može i više ne. I da se sklanjamo od negativne energije. Ako vam ne prija to društvo i taj čovek, nađite načina da se sklonite. Prvo, ali razgovarajte. Ćutanje, ljutnja, ničemu ne vodi. To udaljava ljude, ne rešava problem, sve ostaje unutra i negde mora da pukne. Pa gde će pući? Tamo gde mi kažemo locus minoris egzistencije, to je meta za udar praktično, a svako je od nas ima na nekom mestu u organizmu. Najslabije mesto. Najčešće, kad su emotivne stvari u pitanju, posebno porodične, to je dojka. I zato je rak dojke. Lepo je rečeno, ja bih to savjetovala da prihvatimo, a to je, ako želimo da nešto rešimo s polja, treba da uđemo unutra, u sebe. To se kaže way out is in. Ono što s polja želimo da rešimo je u nama. Baveći se sobom, to mirovanje, da se osamimo, da budemo i sami, da se relaksiramo, da zaista naučimo jogu, da se bavimo jogom, da se bavimo meditacijom. Meditacija je i tekako korisna. To je duboka relaksacija, da se povežemo sa sobom. Sve ćemo saznati i naći ćemo rešenje u nama. Treba i da ne slušamo mnogo savete sa strane. Ako ovako budemo radili i posvetili se sebi, intuicija, neki glas iznutra će nam reći koje je najbolje rješenje za tu situaciju. Jasno. A ovako, ulazeći u ulogu žrtve i pa ja sam za njega to i to uradila, pa sam se žrtvovala, pa sam ovo, pa sam ono, pa smo se toliko zabavljali. To neću se prevarene žene, je li tako? Ali ko nas je terao da sve to radimo? Tako je. Znači, nismo morali, nismo to tako hteli, ne jer nismo dovoljno upoznali ni sebe, ni šta nama prija, ni šta mi želimo i doživale što smo doživale. E sad, mnogi žene koje se suočavaju sa tom dijagnozom najpre budu onako maksimalno razočarane i kažu kako je to moguće, otkud sad to i tako. I onda se otvara to pitanje genetike i epigenetike, kakva je veza i da li je to... Velika je veza i fenomenalno je to pitanje. I da li ima veze recimo sa ponašanjem, znači ako je majka bila žrtva nekih emotivnih odnosa, da li je to nasledila ćerka kasnije? Najčešće, nažalost, najčešće. Ja bih, ako nikad se ne treba da vraćamo unazad, pa da sam ovo uradila, pa da sam to uradila, to je gotovo, to je tako, ali bar da preporučimo mlađima
A pre svega bi preporučila svim roditeljima da idu u školu za roditeljstvo. Ako je nema, nažalost, u Nišu, ne znam da li postoji takva škola. Jako je potrebno. Toliko toga, toliko trauma sam sada, kad sam prilično radila na sebi. Rad na sebi je dok živimo. Nikada nije dovoljno. Uvijek ima još mnogo šta da se nauči. Ali toliko koliko sam za sada naučila, toliko sam definisala svojih grešaka prema svom detetu. Ja imam jednu čerku, na nju sam najponosnija. Recimo, ona je ona u Londonu da radi u jednoj vrhunskoj instituciji. Tako je, radi na Imperial College-u i hvala. Ona je završila još jedan fakultet kao onkolog i radom na sebi. Jako je, pionir je malte ne u ovom novom trendu u medicini, u toj integralnoj medicini, da je, svi smo primetili da je nedovoljno da lečimo samo telo, da mora da lečimo celo čoveka i dušu. Jedna je od tih koja je se jako posvetila to holističkom principu u lečenju malignih bolesti. I zaista je to za mene veliki ponos i sreća što imam takvu. Ali toliko sam joj trauma nanela. Svaki roditelj najbolje želi svom detetu. Mi nismo ni svesni šta sve učinimo detetu od... Dete pamti od embriona, još u majčinoj utrubi. Tako je. E, od tada, pa tokom odrastanja, a najgore je to šta smo im naneli do neke treće ili pete godine, mi to preživljavamo celog veka. Pa tako i ovo što kažete, da, moja majka je imala slične probleme u svom braku, taj model žrtve prihvati sve, razvod, ne dolazi u obzir ni po koju cenu, nije to meni nikad kazala, naprotiv, govorila mi je, razvedi se. Ali ja sam taj model usvojila, imala sam model u njoj, da je... Da sačuvate brak po svaku cenu. Po svaku cenu, tako je. Tako većina ljudi razmišlja, ali moram na kratko da vas vratim, izvinite. A to je trauma strašna i za decu. Jer deca slušaju svađi. A i da ne slušaju. Mnogi roditelji kažu, a mi se nikad ne svađamo pred detetom i dete nema pojma. Dete zna sve. Dete osjeća tu energiju u porodici. To će bez pogreške definisati i to će ga pratiti celog života. Celog života. Nažalost. Upravo sam to htjela da vas pitam, imajući u vidu da ste pomenuli i školu roditeljstva. Mislite li da sada su ljudi malo osvešćeniji po pitanju tih nekih stvari u smislu da zapravo dete i u stomaku, maminom stomaku, dakle, osjeća emocije majke, osjeća odnos između mame i tate, a da ne govorimo već o detetu koji ima 2 ili 3 godine, čak i dete koji, ne znam, 7-8 mjeseci i tako dalje, znači praktično osjeća sve. Mislite li da roditelji su toga sada svesni? Više nego ranije, ja mislim, ali nedovoljno. Ovo, jako nedovoljno. A još, ne znam da li to, pa ja bih to potencirala, koja deca su kasnije kao odrasli ljudi najnesigurniji u sebe? Ta deca gde je majka zatrudnela i ima dilemu da rodim, danas hoće da rodi, sutra neću da rodim, da li će da me venča, neće, hoće da prizna dete, neće. Znači, nesrećna majka, to je najveći... Ta konfuzija u njoj je gotovo srušeno samopouzdanje tog deteta. I to se svakako manifestuje kasnije u odraslom dobu, a onda kod psihoanalitičara dok se vrate gde treba i vide gde je to nastalo. A nastalo je ne samo tamo, ali u velikom broju slučajeva baš tamo. Da. One žene koje su se suočile sa ovom dijagnozom su uvek u dilemi šta treba jesti, koju hranu treba konzumirati, ali i naravno koje stilove života treba negovati, ali pre nego što se osvrnemo upravo na to, želela bih da nam kažete koja je veza recimo između bolesti i uopšte
rada naših creva. Vrlo često se govori upravo na tu temu da je to veoma, veoma važno. Bravo, za bilo koju vrstu bolesti u principu. Bravo, Dušice, na pitanju. Hvala vam. Pa, creva su naš drugi mozak. A, mnogo zavisi od toga da poštujemo svoj ceo stomak, da kažemo, od želuca pa do debelog creva sve, uključujući naravno tanko crevo i sve, i da se, da živimo što više u skladu sa sobom, svojim potrebama i svojim zadovoljstvima. Zašto to kažem? Ta istraživanja oko toga da su creva, u ovom slučaju tanko crevo, najviše, a drugi mozak, počelo je sa definisanjem Parkinsonove bolesti, gde postoji manjak dopamina i šta se dokle se došlo. 50% dopamina koji nedostaje onima koji su oboli u Parkinsonu, nemaju normalne nivoe pa imaju Parkinsonovu bolest, se baš luči u tankom crevu. A nećete verovati, 90% serotonina, hormona sreće, se luči u tankom crevu. Jako je važno da znamo i šta jedemo i kako jedemo. Tu ima i mode u ishrani, tako da tu malo treba da držimo rezervu. Treba da jedemo sve što mi volimo i što nam prija, ali da žvaćemo. Mi smo zaboravili da žvaćemo, mi ovako jedemo svi usput. Da jedemo lepo, za lepo postavljenim stolom, da jedemo umerene količine, da jedemo sve, ali umereno. To je mnogo važno. Posebno je važno da dobro žvaćemo i, šta je važno, a to je nažalost običaj baš u Srbiji, da jedemo meso i krompir, to stvarno treba da usvojimo i da promenimo. Zašto? Zato što je drugačiji pH, taj želudačni sok je drugačije, to kiseline je drugačije kad se jede meso, a drugačije kad se jede krompir. Kad jedemo zajedno meso i krompir, te pH vrednosti se nekako neutra, jedna drugu potiru, pa je, da ne kažem da je to trunjanje hrane u želucu, ali blizu toga, usporeno je pravilno varenje, pa takva hrana se dugo vari, loše se apsorbuje, loše se upija od strane tankog creva i stvara se niz metaboličkih problema koji dovode do različitih bolesti. A mi to svi tako radimo. Zatim, ako jedemo testeninu, ne treba da jedemo sa mesom. Treba da jedemo sa pečurkama, sa nekim povrćem, tako da jedemo testeninu. Ne, mi smo bolonjeze, mleveno meso i špaget, to je. Takve neke stvari stvarno treba... Znači, kombinacija namirnica je veoma, veoma bitna i da mi toga još uvijek nismo svesni. Nismo. Zatim, tu je kontroverza bila oko svinjske masti. Baš treba da je jedemo. Konačno je se to naučno dokazalo da je za naše zdravlje i imunitet potrebnija i korisnija od zejtina. Jako su korisni, i to treba da insistiramo, to nije često u našoj ishrani u Srbiji, a to su ribe, posebno plave ribe, ribe dubokih mora, koje imaju te antioksidante koji su baš jako nama potrebni. Ali ne veze, možemo da jedemo i svinjsko meso, i piletinu, i junetinu, sve. Samo da budemo umereni i da jedemo iz zadovoljstva. Da nismo halapljivi i da ne preteremo. Crna čokolada, divno, ali jedna kockica, a ne 100 grama. Šećere generalno treba izbjegavati. Treba da pijemo čajeve, ali ne voćne. Da, odlično. Zeleni čaj. Čaj od crne zove divan i za respiratorni trakt i za imunitet. To retko bi pijemo. Kinezi, Japanci imaju ritual oko tog čaja. Dobro, mi imamo ritual oko kafe.
I ona je jako korisna. Jedna, dve kafe dnevno, sasvim, ali i zadovoljstva. Ne ovako, ne ovolike šolje. Zna se šta je kafa. Ali jako je dobro da pijemo kakao. Kakao? Ali jedna šolja dnevno, kakao. Ali razbili se sada brojne... A u Nišu postoji kafeterija sa fenomenalnim belgijskim kakaom. Da je ne reklamiramo, ali ima gde. Razbili se sada brojne predrasude zbog toga što kad god se pomene rak, onda je prva asocijacija kod mnogih ljudi ne treba jesti crveno meso, navodno je to naučno dokazano da izaziva rak i tako dalje. Sa druge strane, uvek se otvara pitanje kvaliteta i ovih ostalih namirnica, imajući u vidu da se sada različitim sredstvima tretiraju i kad god govorimo o porastu broja obolelih od kancera, uvek se otvara pitanje kvaliteta hrane koju konzumiramo, čime se sve ona tretira, da li iko to kontroliše? Nije to moja oblast, ali jako sam zabrinuta i mislim da... Ali treba jesti meso, to znači... Treba da jedemo sve. Umereno. Najviše voće, zeleno, narandžasto, povrće, pre svega. Povrće nije jako kalorično u kombinaciji sa... E, ono je, znači jedemo šniclu i salatu. To je kombinacija, ne šnicla i krompir. I krompir, tako. Ali iznad svega, važno je da imamo zadovoljstvo. Znači, ako nam se kaže, i bolesni smo nečeg, pa nam se, ovo ne smeš da jedeš. Ovo ne smeš da piješ. Znači, ne treba ništa. Ne, to je pogrešno. Ako mi to baš volimo, mi treba i to da jedemo, imamo potrebu da to pojedemo, da budemo umereni i da jedemo to. Nema ništa što se ne sme, zato što ćemo odricanjem od toga što baš volimo veću štetu naneti organizmu nego da to činimo. To se odnosi i na navike. Pa, posle ću vas pitati u vezi konzumiranja cigareta. To je vrlo interesantno. To je kontroverza velika. Tako je, ali pre toga samo da zaokružimo ovu priču u vezi creva. Vi ste u jednom trenutku kazali da su creva naš drugi mozak. I to ste spojili sa hormonima. Ali sa druge strane, pražanje creva je veoma, veoma bitno zbog našeg zdravlja, zbog izbacivanja toksina i ukoliko je neko emotivno rastrojen, onda on verovatno ima tu vrstu problema. A ukoliko nije, onda ima redovno pražanje creva, što je zapravo dobro za organizam. Je li tako? Tako je. Mogu da nam pomognu, na primjer, više od kapsula probiotika, bolje da jedemo jedno kiselo mleko, 250, jednu čašu dnevno. To je prirodni probiotik. Manje košta, izvarene ćemo rezultate dobiti. Ali svi sada preporučuju probiotik. Da treba konstantno da se pije. Je li to istina? Ja sam pre da... Svakog dana. Ja sam pre da uzmemo prirodni probiotik, a to je kiselo mleko. To nije jogurt, to nije pavlaka, to je kiselo mleko. Kiselo mleko. Još bolje ako je kozije, još bolje. Ali poenta u celoj ishrani da to bude ritual. Znači, to što smo mi izgubili, sećaš se kao dete, verovatno kao i ja, taj porodični ručak nije samo da bi se pojelo. To je da se, reči su energija, da se porodica okupi, da se razmene misli, događaje. Pozitivna energija. Pozitivna energija, empatija, ljubav jedan prema druga. Ovo da se mimo i lazimo po kući, jedan pošao, drugi došao, jedan će kupiti brzo... A to je baš učestalo. Brza hrana. Pa, nažalost. A još, iako smo za stolom u kući ili u restoranu, zaista je žalosno, a to je svakodnevnica, da svako drži svoj mobilni i nešto radi. Tako je. E, to je posebna priča. Malo vas ubrzava, mnogo toga još treba da kažemo. Pa, mnogo toga, ali online za decu, to je isto ništa ne valja. Tako je. Kakva je škola online? Deca treba da se druže, da razmenjuju svoju energiju, da pričaju, da se igraju, da budu u školi, da se socijalizuju. Ali te cigarete mnogi ljude interesuju. I sada, zamislite vi sada nekoga ko se u datom trenutku suočio sa nekom jako teškom dijagnozom i između ostalog lekar kaže pa morate da imate zdrave stilove života, za početak morate da ostavite cigarete, morate sada da pešačite dnevno, ne znam, 5-6 kilometara, pardon, i tako dalje.
Šta je sada veći stres za njega? Veći je stres da sve to ostavi. Veći je stres. Znači, treba da biramo, od svega toga treba da biramo nešto što je nama prihvatljivo i što mi volimo. Znači, voli da puši. Jednostavno, niko ne kaže da je pušenje zdravo, daleko od toga. Ali nije pa toliki bau koliko smo sve to... Znači, umereno po neku cigaretu, ako će ga to toliko opteretiti da ima potrebu da puši, a ne može da zapali ni jednu cigaretu, to će biti veći stres, luči se... Još naroče da ako se suočio sa jako teškom dijagnozom. Iz nadbubrega se luči kortizol koji smanjuje imunitet, pa je to mnogo gore nego ta jedna cigareta. Ali mera. U svemu treba imati meru. U svemu najveću. Vrlo retko govorimo o kvalitetu sna. To je veoma, veoma bitno, a to mnogo govori o našem kvalitetu života. Samo da uključimo gadoca pa ćete onda. Izvinjam se. Halo, dobar dan, izvolite. Pozdrav doktorki, profesorki Filipović i vama Dušice. Hvala. Mnogo sam srećna što je vidim i želim da je pozdravim. To je toliko dobar lekar. Ja sam nekad bila u zdravstvu kao sestra na gasa sa Trvuška. To je divan čovek, a još bolji lekar. Da je čujemo i da prihvatimo njenih pola saveta, pa je dovoljno. I doktorku Slađanu ja znam iz mlađih dana sa dugom crnom lepom kosom kao lutku. Mnogo je pozdravljam i nek ima zdravlje 100 godina. Pozdrav. Hvala vama. Da ste živi i zdravi i da se družimo. Hvala vam. Pa lepo, evo, čuli ste što je rekla naša gledateljka. Stvarno izuzetno pohvale na vaš račun. Nastavljamo dalje sa snom. Dakle, koliko je to bitno i koliko to zapravo pokazuje kakvim kvalitetom života mi živimo. Mnogo je bitno. Nije bez veze rečeno u 10 u krevet. Dobro, ne mora baš u 10, ali trebalo bi do ponoći nekako da se tako organizujemo i da odemo na spavanje. Zašto? Zato što se u snu luči veoma važan hormon, melatonin, i još važno je da sve pogasimo, da je kompletan mrak. Ni malo svetla, ne upaljen televizor koji je ostao, ne mobilni pored na noćnom stolčiću, nikakvo svetlo ni otkuda, jer se melatonin luči u kompletnom mraku, a veoma je bitan za imunološki odgovor našeg organizma. Znači, utiče na sve. Drugo, mozak radi u snu. Ne znam da li da se podsjetimo, mozak pamti u snu. Ono što smo učili preko... Znate, ranije da su nam roditelji govorili stavi knjigu pod jastuk, ko sutra imaš ispit. To je simbolično. Ali mozak, ono što smo učili u toku dana, mozak pamti u snu, frontalni deo mozga to pamti u snu, a mozak se u snu čisti. To je najvažnija funkcija. Znači, prvo pamti, a drugo se čisti. I to čišćenje mozga nam omogućuje da se probudimo veoma sveži, raspoloženi i orni za nove aktivnosti i raspoloženja. Jako je važno. Rekli ste nam da na vreme moramo da odemo na spavanje, ali tu se također otvara i pitanje kvaliteta tog sna, koliko je bitno da taj san bude neprekidan i u kontinuitetu. A šta nam govori ako neko se budi tokom noći 2, 3 ili 4 puta ili pak ako neko spava tek 3 sata? To je također... To se mnogima od nas loš pogađa. I obično se budimo, ja se na primjer budim oko 3, pola 4 najčešće, ali se ponovo uspavam. Različito je, svako individualne probleme ima oko sna ili ih uopšte nema, što je divno. Dobro bi bilo kad bi mogli da spojimo i da lepo spavamo u kontinuitetu 6 do 8 sati. To bi bilo idealno. Ali radom na sebi, relaksacijama, znači meditacijom, pre spavanja. I trčanjem, profesorka. Ako lepo istrčite nekoliko kilometara, naravno da ćete lepo spavati. Fizička aktivnost, ma lepo da se izigrate, to je još bolje od trčanja. E, ali to je vrlo interesantno. Evo, time ćemo i završiti, jer evo, već smo stigli do kraja naše emisije. Jedna moja prijateljica kaže da se bavi plesom. Bravo. I da je to strahovito opušta i da je u tome našla fenomenalan način, recimo, za suzbijanje stresa. Znači, jedna od
veliki rizik, konkretno baš ako vežem za rak dojke, za pogoršanje raka dojke je gojaznost. I mi svi preporučujemo našim bolesnicama da gledaju da, ako su gojazne, da što pre smršaju i da imaju relativno prihvatljivu, da ne kažem idealnu telesnu težinu. Ali kako? Šta da rade? Pravljena su grdna istraživanja. Sad je magnetnom rezonancom se može da prate dešavanja u mozgu, to je fenomenalno, ubace se u određena polja mozga te elektrode i prati funkciju mozga. Evo, ja bih vam, ako dozvolite, poredila ovo, znači baš za ples i za tu fizičku aktivnost. Uzeli su dve, čak i da vizualiziramo, ne mora mi da igramo, nismo u situaciji. Možemo da zamišljamo, to je isto tako korisno. Nema mogućnosti da igram, pustim muziku, sama sam kući i zažmurim i zamišljam da igram. I zamišljam i partnera s kim igram ili sama igram, nije ni bitno. A jedan neutrofin zove se DPNT. Jedan, to je neutrofin koji se luči u hipokampusu, u mozgu i veoma je koristan. Znači, on utiče na koncentraciju, na pamćenje i na raspoloženje. Znači, taj brain deriver, BD, trofik faktor, TF, je istražen, od 1904. su počele istraživanja njega, sad se meri. Pa znate šta su merili? Merili su, uzeli su, pa to je fenomenalno, uzeli su jednu grupu koja je plesala i ovu drugu koja je zamišljala da pleše. I jedni i drugi su izlučili ovaj brain deriver trofik faktor skoro u istoj količini. A zatim su upoređivali ples i teretanu. Korisno je jedno i drugo, posle više u plesu. Posle tri dana po jedan sat plesa i jedan sat u teretani, mnogo više se izluči. Zato što postoje, mi imamo u mozgu, to se zovu neuroni ogledala, to su jedni receptori. Znači, oni vide sliku, mi malo možemo i da prevarimo mozak, ne mnogo, on je savršen. Mozak je organ koji ne može da se transportuje, je li tako? Mnogi organi možemo danas da ih da se napravi transplantacija, ali mozak ne može. To je savršeno, to je sve. Mozak je sve. Zato, i gledajte šta su uradili. Znači, kad su uporedili, ovo je za ples, ovo je za teretanu, je li tako? A onda, za sviranje klavira. To je na Harvardu urađen jedan projekat veliki, baš sa studentima medicine. Jedna grupa studenta medicine je istinski svirala klavir, a drugi su sve to u istom periodu, po sat dnevno, sedeli za stolom i zamišljali da sviraju klavir. Isto su izlučili. Hoću da kažem, ako nemamo mogućnost, vizualizacija je veoma moćna stvar. Zamišljajte da ste zdravi. Šta? Slučaj jedne bolesnice koja je imala rak mozga glioblastom, jedan od veoma agresivnih vrsta, veoma agresivna vrsta maligniteta, je stalno vizualizirala kad se tušira da tom vodom sve izbacuje i da zdrav mozak koji drži ovako kao u rukama, vizualizira, stavlja u svoju glavu. Ona je, ovo je 20. godina, ona je u odličnoj kondiciji, vedra i vesela. A najvažnije od svega je odluka. Ako imamo minut vremena, ja sam prolazila, kao i druge bolesnice, različite faze. Ja sam padala u takva depresivna stanja koja su trajala mesecima. Gubila na težini do kaheksije, malte ne, nezainteresovana, totalno me ništa, ništa mi nije bilo zadovoljstvo, ništa. Počela da izbegavam
razgovore telefonom, nije mi se čitalo, nisam mogla da gledam film, ništa nisam mogla. Jednostavno tonula sam u krevetu. I tako znaju moje kolege, posebno oni sa kojima sam ja bliska, kakvo je to stanje, u kakvom sam bila. I ponavljalo se više puta za ovih 15 godina od kad bolujem od raka dojke. A onda sam pre 2 godine sela sama, osamila se totalno i razgovarala sa sobom. A prethodno ja sam prošla i svoju psihoanalizu i svoju psihoonkologiju. I trenirana sam za psihoonkologiju i ja se sada bavim, ja sam aktivna i dalje ako sam u penziji, i lečenjem tela i lečenjem duše. Ne može jedno bez drugo. I šta sam zaključila? I rekla sam, ovo nije život. Ovo je mučenje. Ja ovog trenutka donosim odluku, to treba da bude mnogo čvrsta odluka, i da se u to veruje. Ja od danas ću biti srećna, raspoložena, puna empatije kakva sam i ranije bila i živeću punim srcem svoj život. Ja imam 72 godine, ja sam stvarno srećna. Sreća je ljubav. To nije samo ljubav partnera. Ma ljubav prema drugim ljudima. Ljubav prema životu. Moj životni stil je to. Tako je. Bogu vam hvala. Hvala vam lepo na učešću u današnjoj emisiji i verujem da smo snažnu poruku poslali svim ženama koje se upravo suočavaju sa ovom bolešću. Ali ne samo tim ženama, već svim ženama. Je li tako? I vera. Ako ne verujemo, pa što onda da radim jogu, da radim vizualizaciju, religija. Ta naša molitva, jelo osvećenje, sveštenik Filipović je za sve žene iz Bisera, veoma sam mu zahvalna, nama održao ove molitve. To je 7 krasnih molitvi. Mnoge od nas su doživjela metanoju, preumljenje. Hvala vam još jednom. Želim vam puno uspeha u vašem daljem radu. Ja vama. Hvala vama, poštovani gledalci. Pratili ste mi se između redova. Gošća je bila profesor dr. Slađana Filipović, jedan od najeminentnijih stručnjaka iz oblasti onkologije i endokrinologije. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Prijetno.